Ćao svima! Kao što možete vidjeti po naslovu videa, danas vam snimam Q&A. To je jedan od definitivno vaših najdražih videa za gledanje, tako da mi je zaista milo, drago što mogu da ga snimam opet. Zaista jedno duže vreme nisam snimala Q&A-ove. Ok, ovo samo ja mogu da izjavim. Da, htjela sam da kažem jednu stvar na početku koja je vrlo evidentna. Moja jaka šminka, snimila sam tutorial, odnosno Get Ready With Me, odnosno kombinaciju ta dva, tako da ako je taj video izašao, linkovat ću ga ovdje negdje na ekranu, ako nije, onda svakako očekujte da će izaći u toku ove nedelje. Što se tiče Q&A, ja sam postavila ovu sliku na Instagram, tako da zapratite me na Instagram, ako već niste Serbian YouTuber, imate dole direktan link uvek, tako da ja ću pokušati da odgovorim na sva pitanja na koja do sada u prethodnim Q&A videima od početka mog postojanja, tj. Postojanja mog kanala do sada nisam odgovorila, a ove na koje sam već odgovarala više puta, jednostavno ću ih zaobići da ovaj video ne bi trajao baš predugo, pošto ja verujem da će onako trajati dugo. E ovako, Stevanović, Lenka i još neki ljudi, videla sam, me pitaju kakav je iPhone 4. E sad, ja imam iPhone 4S, što je onako malo unapređena verzija četvorke. Imam ga od kada je izašao, bukvalno, znači imam ga od 2011. ili 12. nisam sigurna, mislim 2012. Meni je fenomenalan, razbila sam ga, bila s prednje i zadnje strane, otišla sam u servis i naplatili su mi oko 7-8 hiljada zamenu stakla, naravno nisam išla u originalni Apple, to jest jer bi tamo me odrali. Ovaj čovjek mi je uradio, evo sad ću da vam pokažem posao, sasvim ok, telefon izgleda doslovno kao novo, zanemarite to što je prljao, pošto je u maskici non stop. Maska koju koristim je Cases maskice sa Face-a, tako da ona izgleda ovako i nju imam jednu 3 godine, sigurno nigde joj ništa zafalilo, nije bukvalno, tako da sam baš zadovoljna generalno telefonom i bukvalno dok mi bude radio, da bude funkcionisao, ja ne nameram da kupujem bolji. To je bilo sljedeće pitanje Lenkino, tako da ujedno sam joj odgovorila. Jelena me pita kako odrediti tip kože. Ono što ja preporučujem i ono što preporučuju stručnici, to smo baš učili i na faksu iz dermatologije, jeste da uzmete, operete lice, zatim ga pustite, znači, zatim uzmete ubrus ili peškir, utapkate višak vode koja je ostala nakon što ste se onako detaljno lepo umili i onda sačekate, znači ništa ne radite s licem, ni krema, ništa, ni tonik, ništa, znači apsolutno ništa. Sačekate, znači radite nešto što hoćete, 1-2 do 3 sata, znači za to treba imati vremena i živaca, ali to je jedini način da stvarno odredite vaš tip kože. 1-2-3 sata sačekate i onda uzmete ubrus, ali onaj najtanji sloj, zalepite na lice, utapkate i tačno ćete vidjeti ako vam se koža negde masti, tačno će na tom ubrusu ostati dijelovi koji vam se masti. Ja sam probala tu tehniku i stvarno radi, meni je tačno ostalo onako masna te zona s obzirom da je meni ovdje normalno, a na te zoni mi je masna koža, tako da to ti je jedini i pravi način da odrediš tip kože ako već ne možeš odokativno to da urediš. Zatim sljedeće pitanje koje sam često dobijala, evo i od Jelene koje mi je prethodno pitanje postavila od nekih drugih ljudi, da li će ove godine biti vlogmasa. Ja obožavam da gledam vlogmase, zaista, naravno kada su u pitanju youtuberi koji me stvarno zanimaju i koje volim da gledam inače. Kao što znate, ja sam kada sam počela svoj YouTube kanal prve godine snimala vlogmas, prošle godine nisam. Ja bih jako voljela da snimam vlogmas i najverovatnije će vlogmasa biti, ali ja ne mogu ništa sada trenutno da vam obećam. Mislim da ne znam koliko je to izvodljivo, ne znam dokad mi u decembru traju predavanje, to je isto jako bitno jer ja ne znam kakav ja vam vlogas mogu da snijem ako sam ja svaki dan ceo dan na faksu, tako da probaću, stvarno ću probati. Zatim snima što se nalazi u tvojoj torbi, ovo nije pitanje ali sam žela da pročitam zato što mi dosta ljudi to traži. Meni nekako to nisu baš zanimljivi videi za gledanje, nisu mi ni dosadni ali nisu mi ni pretjerano zanimljivi, te ja takve vrste videa gledam da izbegam, ali vidim da baš dosta vas traži, tako da ću morati da snijem u skorije vrijeme. Zatim Lara pita da li sam bila u Hrvatskoj i da li poznam nekoga ko tu živi. Naravno, imam i rodbinu i prijatelje u Hrvatskoj i da, naravno da sam bila. Najčešće kad idem ili u Varaždin ili u Osijek. Zatim me Kaća pita kao koja pevačica bih mogla da bih volila da imam glas da mogu da biram. Volila bi da imam kao ili Ariana ili Rihanna, doduše imaju manje više sličan tonalitet kada je glas u pitanju, ali mislim da Ariana peva malo više od Rihanne. Pokušavam sada da se setim, ali eto neka od njih dve, svakako obe su fenomenalne. Da li sam za bunde? Od prirodnog krzna ne, mislim, šta će mi? Ono, ne. Ne bi popljuvala nekoga koga vidim da to nosi, ali nekako, ne znam šta da vam kažem, nisam za to. Da li bi radije obukla nešto za tigrasto ili sa zebra printom? Znači sa tigar ili zebra printom?
Pa meni je okej, jedno i drugo, samo ti printovi takvi su jako, jako teški za uklopiti i vrlo lako je iz jednog onako fashion momenta lako je preći u onaj grand fazon, tako da mislim da bi trebalo sve ostalo u tom outfitu da bude svedeno i da ta neka glavna stvar bude u tom dezenu i onda će to stvarno da dođe na pravi način do izražaja. Tina me pita zašto si najbolje, šta misliš o Dušanu? Dušan je jedno predivno stvorenje sa kojim se ja jako, jako dobro slažem. Ja ću biti Ruži večito zahvalna što ona nas dvoje upoznala, odnosno faktički mi smo se upoznali na Ružinoj promociji pesme. Tako da, zaista jedno divno stvorenje i baš smo se onako isklopili, uklopili i razumemo se i stvarno divan, divan dečko. Ako ga ne pratite na YouTube, upisan je Dušan Cakić, ostavit ću vam link svakako dolje, imamo i neke zajedničke videe pa i to možete da pogledate. A zašto sam najbolja? Pa ne znam, ne mislim baš da sam najbolja, ali hvala ti ako ti to misliš svakako. Milica me pita da li bi mogla da živim bez šminke, bilo bi mi jako teško, ono, mislim, bez svega se može u suštini, ali bilo bi mi jako teško, šminka je nešto što mene najviše na svijetu zanima i čime se i bavim na neki način, tako da ne bih voljela. Da li bih dala, kaže, ovo je neka fan stranica Marija Žeželj, ajde Astra, ajde, si krenula, ajde, čekaj da spustim noge da može se popiš, ja se izvinjam. Ja se izvinjavam, ona je rešila i to kad je ona rešila, to mora da se ostvari. Je li tako, Astra? E, možeš sedneš? E, možeš? Ajde. Ajde, stavi tu noge i da lepo sednemo. Hoćemo? Ajde. Bravo. Ne? Pa šta radiš to, ljubavi? Jo, kosu mi je zakrčila, nema veze. Zatim, fan stranica Marija Žeželj kaže da li bi dala svoj kanal ili da ti ukinu aplikaciju. Jedno i drugo je strašno, ali ja ni za što na svetu ne bih dala svoj YouTube kanal, tako da pre bih da mi ukinu aplikaciju. Tijana Tadić ima jedno vrlo onako zanimljivo pitanje i unikatno mogu slobodno da kažem. Kada bi mogla da biram da pričam bilo koji jezik ili da pričam sa životinjama, šta bih izabrala? Ja bih u ovom slučaju definitivno izabrala da pričam sa životinjama. Nijedan jezik u komunikaciji s ljudima ne može da vredi toliko kao da mogu da razgovaram sa životinjama. To bi bilo najlepše na svijetu, da ja mogu sad da kažem moje Aki, da je volim i da ona mene razume i da ona meni pre svega može da kaže da ja nju razumem. Crnokosa me pita kako bi se zvala da nisam Emilija i da li volim svoje ime. Ja obožavam svoje ime, zaista onako baš lepo i sviđa mi se što uopšte nije često ime. Ovo je neka moja imenjakinja, pozdrav veliki za tebe, specijalan. A kako bi se zvala? Pa znam da je moja mama birala između imena Sara i ne znam, a da je do moje mame zvala bi se vjerojatno Sara. A da je do mene, pa ja volim ta neka unikatna imena, ne znam, evo sad da me ubiješ, ne znam. Pa može čak i Ariana, Ariana mi je lepo ime, stvarno. Eto, ne znam što sam se uvatila za Arianu Grande, ali mislim, mnogo je slušamo u posljednje vrijeme, to je činjenica. Ali ja ne znam da vi možete vidjeti kako ona leži na mojoj ručici, ljubav mamina. Jagodica Bobica kaže da je moguće koju bi čarobnu moć voljela da imaš, pa voljela bih verovatno da letim ili ako se računa u sve moći, najviše bi voljela da mogu da lečim ljude, ali ako se to ne ubraja, onda da letim. Nebojša kaže kako bi se zvao tvoj brend šminke i baš po kojem make-up proizvodu bi ti voljela da budeš poznata, to jest moj brend. Da budem poznata po jednom make-up proizvodu, to bi verovatno bio ili highlighter, ili neki tečni ruž, ili eventualno paleta za konturisanje, to su nekako stvari koje ja najviše volim. Mada dobro do duši paleta za senki bi bila fenomenalna, ne mogu da se odlučim. Highlighter ili paleta senki, eto nek bude to. A kako bi se zvao moj brand, pa ne znam. Verovatno po mojom imenu i prezimenu, zato što nekako po tome sam baš onako specifična. Mislim, ljudi me znaju ili kao Srbijan YouTuber pa me onako zezaju, mislim naravno u šali, ili Emilija Milović, to nekako tako ostalo jer mi se tako zove kanal pa me svi znaju tako, tako da to bi nekako bilo. Orbovićka, izvini, me pita sa kim si se najviše zgotivila na Balkan New Festu, pa ako ne računam osobe koje sam već znala, onda definitivno bi to bila Matea sa kanala Click for Chic. Ova mala, kako se zove, Bože, stao mi mozak, Jasmina sa kanala Jasmina Stambolić. Jana mi je fenomenalna, a da, telo sam kažem da sam nju ranije znala, ali nisam, znači Jana. I naravno Baby Rita, ali nju sam imala osjećaj kada sam ju upoznala kao da sam je već znala, ali ajde da kažemo. Joj, izvini Astra, ali ti si toliko teška. Ajde.
Nasloni se. Medić Bojana mi je postavila jedno pitanje koje svakako nije za ovaj video, mogla bi čak da napravim i cijelu temu, ali ajde da kažemo, kaže Medić Bojana, da li si ti svjesna da akademija koju si upisala svakako nije visoka škola, a kamoli fakultet i da nazivanjem te akademije fakultetom mnogi ljude na neki način omalovažavaš, jer za fakultet od 4+1 godine se ulaže mnogo više truda i rada nego za ovu akademiju. E ovako, ja mogu da ti kažem jednu stvar, moja mama je završila 4+1 godinu na defektološkom fakultetu u Beogradu, tako da ako nju ne omalovažavam i ako nju ne vređam time, iskreno, baš me briga da li ću nekog dalje da uvredim. Iskreno, ja znam da je pravilan naziv za ovu školu akademija, a ne fakultet, ali meni je lakše da kažem faks, nego dok ja izgovorim akademija, znači mogu da se poredim. Tako da, eto, ja se izvinjavam tebi Bojana, ali ako imaš neki kompleks, ako imaš neki problem, mislim da ovaj video i moj profil Instagram nije baš mjesto da se ti problemi reše. Sarajevska kaže, kada bi ti se odjednom desilo da nemaš ni jednog subscribera, da li bi opet krenula iz početka ili bi odustala od YouTube-a? Moram da kažem da bih se jako smorila, zato što ja već dve i po godine radim na svom YouTube kanalu i baš bi mi bilo krivo, ali nikako ne bih odustala jer je ovo nešto što mene jako ispunjava i svakako da bih nastavila. Naravno, to je počelo iz početka faktički. Matija Vesić kaže, da li bi prije pošla sa Snežanom u šumu kod patuljaka ili se papeljugom na bal? Ovo je prelepo, prelepo, vrlo unikatno, mnogo mi se dopada ovo pitanje, možda mi je čak i omiljeno iz cijelog, od svih pitanja, pardon. Jedno i drugo bih voljela da probam, ali ako bih mogla da biram, onda bih otišla sa papeljugom na bal, zato što mi se dopadaju ta njihova odeća, ja se izvinjam, samo osobno da namestim, jako mi se dopada odeća koju su tada nosili, te bih voljela da vidim kako bi to meni stajalo i kako bih ja izgledala. Astra je utripovala inače da je jako mali pas i da je čak možda i mačka, tako da ona misli da meni možda sedi u krilu, iako je poprilično glomazna i teška, ali dobro, nema veze. Gospodin Mika, zašto misliš da si posebna, po čemu? Ja verujem da ovo nije bilo ironično pitanje, te ću svakako odgovoriti. Astra, ljubavi, još malo. Astra, nemojte da radiš. Hvala. Da li mislim da sam posebna? Svakako mislim da sam posebna. Mislim da je svaki čovjek na ovoj planeti poseban po nečemu. I pre svega smo mi svi posebni zato što niko nije kao mi. Ja sam posebna zato što niko na ovom svijetu ne može da bude kao ja. I ti si poseban zato što niko na ovom svijetu ne može da bude kao ti. Tako da, eto, da ti ukratko odgovorim, mogla bi ja da pričam na ovu temu. Opet kažem, ceo poseban video da napravim. Ali, vrlo lepo pitanje, vidim da ima još lepih pitanja od iste osobe, tako da ćemo to sada čitamo. Da li misliš da postoje bezuslovna dobra dela na ovom svijetu ili pomažemo drugima da bismo se sami osjećali bolje? Ja definitivno mislim da postoje bezuslovna dobra dela, doduše u manjoj količini, zato što danas svi nekako gledaju neki interes, čak možda, što bi se reklo, i ne tako namjerno, možda ljudi to čak već rade u posljednje vrijeme i mahinalo na neki način, ali da postoje i dalje bezuslovno, apsolutno, ja na primjer ne radim nikada nijedno dobro delo da bi se osjećala bolje, to mi je prosto, nema veze s mozgom. Samo sekund, Astra, molim te, siđi, mnogo si mi teška, hoćeš, ajde, nemoj, Astra, pa mnogo si teška, vidi, ja ispustim, ona se popne, joj, majko, mila, mnogo si teška, Astra, ajde, ja se izvinjam zbog ovoga, ovo su neplanirane, znači, smetnje. Da li uhvatiš sebe da spontano osuđuješ drugi na osnovu fizičkog izgleda? Naravno. Apsolutno i naravno, generalno govoreći za sebe, ne mogu da kažem da to radim, ali naravno da uhvatim ponekad sebe, pa svi mi uhvatimo sebe da vidimo nekoga sa nekim ludačkim outfitom ili možda čak i ludačkom šminkom i da prosto pomislimo ili u sebi ili kažemo drugarici drugu kao ja, o Bože, vidi ovu. To je neminovno, to svi radimo i to je prosto tako. Zatim, sljedeće pitanje koje imam jeste da li dovoljno često drage osobe zagrliš i poljubiš? Moram da priznam da verovatno ne, dovoljno često. Evo je Astra opet tamo, spenio. Vi ne znate kako se ona zakači kao mačka i počne da se penje. Hoćemo tako, ajde, smiri se. Nema još puno, ajde, smiri se. Uvotilo je nešto i gotovo. Kakvi su tvoji utisci o tvojej aplikaciji? Ja sam prezadovoljna, do duše treba da se uvedu još razne neke novine vezane za nju. To radim na firmi sa kojim se rađujem, naravno. To jest oni rade na tome, naravno ja sam tu da kažem šta mi ne odgovara. Bilo je nekih ljudi koji su pitali čemu služi tvoja aplikacija. Moja aplikacija je, ja se izvinjam stvarno zbog ovoga i mene nervira, mogu da zamislim koliko nervira vas. Ali prosto njoj tako nekad uvati uk gdje ona mora da bude pored mene i to je kraj svijeta ako ona ne bude, a ja se trenutno nalazim na jako nezgodnoj i neudobnoj stolici, te mi je nezgodno da sedim ja sama, kamoli sa njom u krilu koja uopšte nije lagana. Što se tiče
toga čemu služi moja aplikacija, ja moram da kažem da je moja aplikacija napravljena za moje neke, ajde da kažemo, najveće fanove, znate da ja ne volim reći fanove, ali ljudi koji mene najviše vole i prosto žele da znaju prvi šta se dešava na svakoj od mojih socijalnih mreža. Moja aplikacija, dakle, povezuje moj Facebook nalog, moj Instagram nalog i kako se zove... I moj YouTube nalog, naravno, tako da ćete svi vi koji imate aplikaciju prvi dobiti obaveštenje kada objavim sliku na Instagramu, kada objavim bilo šta na Facebooku, kada objavim video na YouTubeu, naravno, tako da tome služi moja aplikacija za sada, radi se na još nekim mnogim stvarima vezano za nju, ali to je to za sada. Jelena Janković kaže, opiši malo svoju novu školicu, kako su ti bila očekivanja itd. Ne bih sada dužim na tu temu, Jelena, hvala ti što si postavila pitanje, ali snimat ću poseban video o tome. Kako ocenjuješ svoje znanje iz engleskog jezika i da li znaš neki super način ili možda neki kurs iz engleskog koji bi mogao da pomognu u savršavanju jezika? Svoje znanje engleskog od 1 do 5 ocenjujem nekom ocenom između 3,5 i 4, daleko je to od petice naravno. Ja ono što sam učila to je iz osnovne i srednje škole, nisam išla na kurseve, ali mislim da su kursevi apsolutno najbolje stvari, to je ono što ja preporučujem ako zaista želite dobro da naučite bilo koji, ne samo engleski jezik. Pravila si svoj prvi meetup, kako je bilo i koliko je ljudi bilo? Na što misliš? Verovatno misliš ono u Novom Sadu. Nije bilo puno ljudi uopšte, zato što sam ja u 3 rekla da je meetup u 4, tako da je stvarno, to je bilo vrlo neozbiljno s moje strane. A da li planiraš ponovo? Naravno da planiram da pravim još mnogo meetupova, naravno, samo što će biti daleko, daleko bolja organizacija. Kada kreće kanal na engleskom i da li pratiš Ana RS forum? Kada kreće kanal na engleskom, kada ja budem bila spremna za to? Da li pratiš Ana RS forum? Pa pazi, ja sam još i ranije rekla da ja Ana RS forum gledam, čitam od osnovne škole bukvalno i prosto to je najčitaniji i najposećeniji, ja mislim možda čak i prvi forum u Srbiji, nisam sigurna, možda sam to čak i lupila, ali jedan od prvih sigurno, pogotovo ženski forum. Ne pratim ga već posljednjih, pa ne znam, od neke druge polovine srednje škole ne pratim, prije toga sam zaista aktivno čitala, ako me to pitaš zbog teme na kojoj ogovaraju, pljuju i tako dalje youtubere, znam za tu temu, ušla sam par puta, pročitala sam naravno, ali iskreno ti kažem, zaista ne mogu da kažem da visim na njoj 24 sata, prosto ja sam odavno prevazišla, stvarno odavno prevazišla taj moment gdje mene zanimaju hate komentari, šta ljudi pričaju o meni, konstruktivna kritika je jedno i na tom Ana RS sajtu naravno da ima dosta ljudi koji stvarno pišu konstruktivnu kritiku, ne mogu da kažem, ali velika većina dođu samo da prosto kažu nešto ružno, ne za mene nego za bilo kog youtubera. Zatim, da li misliš da ćeš moći da živiš od YouTube-a i šta misliš koliko uopšte traje taj posao jer nije kao ostali s radnim vijekom do 60. godine od koje te čeka penzija? Ja ne znam, jednostavno ja planiram da imam svoj biznis kada je reč o šminkanju pored YouTube-a, tako da se nadam da... Ne, prosto ne znam što da ti kažem na ovo pitanje, YouTube kao posao traje dokle god ti želiš da traje, a što se tiče penzije, apsolutno te razumijem što hoćeš da kažeš, penziju u tom slučaju naravno da nemaš, tako da bi bilo dobro svakako imati neki posao u nekoj državnoj firmi gdje poslije njega možeš imaš penziju, naravno, slažem se. Šta misliš kako u budućnosti ćeš imati trenutno, najpopularniji youtuberi kroz 20-30 godina? A ona to kaže zato što, ovako je napisala, meni sve to sa YouTube-om u fazonu danas jesi sutra nisi, ne uliva mi sigurnost kao zanimanje i kako zamišljaš da iskoristiš diplomu sa akademije mimo YouTube-a, pozdrav. Što se tiče ovih youtubera koji imaju puno pretplatnika, ja sam sigurna da oni za 20-30 godina, ja jednostavno ne slažem se uopšte sa tim stavom da na YouTube-u danas jesi sutra nisi, ja zaista mislim da Marija Žeželj ili Jasrštan i ostale ekipa će da naprave velike, velike karijere. Evo, Marija je, na primjer, već krenula sa modelingom, izbacila je knjigu, Jasrštan svašta nešto sa strane radi, između ostalog organizuje Barcode Q Fest, to su sve ozbiljne i velike stvari, tako da ja zaista ne sumnjam da će oni za 20-30 godina biti ne isto kao sada, nego mnogo, mnogo više od toga. Kako zamišljaš da iskoristiš diplomu s akademije? Pa znaš kako, ja nisam otišla tamo da bih pokupila prvenstveno diplomu, nego da bih pokupila znanje. Koja je najskuplja stvar od šminke koju posjeduješ? Pa ja mislim da je Too Faced-ova paleta, to je Too Faced-ove palete. Mislim da je to ono što najviše košta. E ovako, s obzirom da sam ja došla tek do pola, a zaista sam odgovorila na mnogo pitanja, ovaj video je već predugačak, ja sam odlučila da ovaj Q&A podijelim u dva dela, te ću drugu polovinu snimiti neki drugi dan, znači nemojte da očajavate, svi ćete biti ispoštovani, na svačije pitanje ću odgovoriti, opet kažem ukoliko u prošlosti već nije odgovoreno na isto, ali eto, to je to za sada, Astra mi se već uspavala, da vas pozdravimo nas dve, pa se mi svakako vidimo uskoro sa novim videom, ali tako Astra, ćemo da mašemo.
Ćao! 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 Ljubav moja.